Povodom obeležavanja 63 godine postojanja i rada najvećeg tekstilnog giganta na jugu Srbije, kompanije Jumko, organizovana je svečana dodela nagrada zaposlenima koji su se istakli svojim radom u 2023. godini, kao i onima koji su u ovoj kompaniji proveli svoj radni vek i stekli pravo na penziju. Mi smo radili, ovo nam je neki početak kao prvi u nekoj firmi, tako da veliki uspeh ovakva nagrada i časti biti gost ovakvom skupu. Pa nisam očekivala, ali puno mi znači. Pa jeste znači, ali treba ulaganja za sve. Radi 37 godina u Jumku. Izašla sam prošle mjesec u penziji, tako da sam zadovoljna i radom i rukovodstvom i mogu da se zahvalim svima i na nagradi i na poštovanju i sve ostalo. Radio sam prvo u konfekciji Sloboda, tamo sam bio oko 30 godine, pa onda ide redom Zamber, Jumko i sve ostalo i završio sam radni staž Jumko Bujanovac. Generalni direktor Branislav Trajković čestitao je svim dobitnicima. Zaposlenima je poželeo puno uspeha u daljem radu, dok je penzionerima poručio da su vrata kompanije Jumko za njih uvek otvorena. Prvo da čestitam svima vama dobitnicima nagrade. Našim penzionerima želim da dugo, dugo koriste ovu penziju, jer su zaslužili, i da im se zahvalimo, dali su svoj ceo radni vek ovde u Jumku, svoje porodice su ovde odgajali, svoje prijatelje su stekli, tako da, eto, ja im danas kažem da je njihov dom Jumko i dalje, tako da mogu uvijek da dođu, da potraže, da bilo šta im treba, da smo mi tu otvorena vrata, kao što je bilo do sada. Nagrađenim radnicima čestitam i želim im uspeha u narednom periodu i da znate da nagrade ste dobili zasluženo i samo nastavite tako. Firma je tu uvek za najbolje radnike i uvek ćemo se truditi da tako budu u narednom periodu. Najboljim radnicima uručene su diplome i novčane nagrade, dok su penzioneri kao poklon dobili ručni sat.